10 dana. Evo. Šta za uslu? Ako ih ne bi otveo, evo me. Ne, ne, još malo prakse, nemoj da skačeš ono veliki. Veliki je to zalove. Jeste videli? 4-5 igrača iz domaće lige koji su željni uspeha. Evo sad ove dve, si vidio kojeg da valja? Znaš ti dovedeš, recimo, lupom Kolarova. Snimaju te, Đole, vodi računa šta kako šta pričaš. Znači tu malo kara, pičke, ono, igra recimo s 20%. Ti treba staviš, na primjer, neku koji želja da napravi transfer, ili tako dalje? Đole, ali imaš ti problem? Ali nisu recimo karakteri poput sa Ljubom. Da. Ja mogu pričao sa Milančetom koji je doktor za ekonomiju, sa Ratkom. Gdje se znamo 20 godina, da bom. Neću ni s Draganom da pričam. Leća. Odličan igrač. Gledao sam njegov iz 10-20 utakmica. Dragane, dođi k sebi pa. Ti iz banke. Čekaj, Ratko. Ti njemu pričaš on na mojoj strani. Koji tebi kurac, Ratko? Ne bre, ja sam pričao za tebe. Jesi vidio koji ti je drug Ratko? Ej, slušaj, ej, Dragane. Nemoš ti to, bre, da uspe Slavko. Nemoš da uspe Slavko. Bilo je Ratko, valjda. Tad, odeo mi na turnir. Jesi bio ti u onome, onoj, pored ovoga bre, tu, kako se zva ono mesto tu, gde ima odmaralište, Mičko kad smo išli, ali kako se zove? Pa sad kad si Mičko vodio, pa jes, za Boga. Valdanos, bra, odeo mi u Valdanos i sad igramo, jeste bre. Ili, pardon, i u Budvi, ono, i ide ovaj Gadoha. I mi sad, pazi, igramo sa Crnogorcima. Daj, Gadoha, eti smrt za tebe. Crnogorci su, znaš, zajebani, nemoš ti dole, znaš, i mi sad, obrađujemo Gadohu, ja, Karas i Mičko. Nemoj to, da. Kad uđemo da igramo, nemoj, majke ti kao radi, ono da pravimo incidente, možda da tebi ovo. Da. Kaže, ma daj, kaže, ne brini on. Majstore, dve sekunde nije počelo, on kaže nekom da puši kurac od nekom Crnogorcu. A mi ga, dva dana ga ubeđujemo da budemo ko ljudi, ipak, pazi. Ne, našao si koga da ubeđuš, evo. Kak je Gadoha, to da. A znaš u Budvi onaj njihov Boško, što dobro rola, čuveni Boško iz Budve. Zabre, oni u suku radi, da bre. I sad mi igramo, znaš, oni su malo prepotentni. I sad Boško napred, i ja gledam, Milanče, Boško u špicu i ja hoću da mu dam loptu. I sad treba da dođe ispred da bi mu dao. Ja mu kažem, Boško, pomeri se malo da ti dao. Pa kaže, ja idem lijevo, desno, ne stajem, ali mi je dat, kaže. Jebate, vau! Kako im je, volio on Crnogorce, mogo jebate, žive on, pa kaže, traži faul, ja kajem Boška, pa kaže, ubio me u koljeno, kaže, da da mi faul. Jebate, pičko. 7-8 godina, na onom tamo terenu smo i prvi onaj. Piče ti! I sad ja na tribini, a Dragan stavio, bilo je ono 30 stepeni, Dragan došao sa bundom, znači. I stavio jaknu neku s krznom, ja kažem, i Dragan igra, ja mu kažem, Draganče, ako ti je hladno, rekao, malo da, da. I ja hoću da mu diram onu, a on ne voli da mu diraš stvari, bolje mu prevrni kuću, samo nemoj da mu torbu dira. I ja krenem, on odmah na mene, znaš, on, i ja kažem, Dragane, dobro, igraj po desnoj strani, znači, ja sam mu do ovde došao, i on, pređe na drugu deo, bio na desno krilo, ode na levo krilo. Znaš što? Što dalje tebe? Samo da ne bude blizu mene. Kad sa one strane stoji pored aut linije onaj dobar čovek Mića, visoki sedi, onaj Mića, znaš? Da, dvojnog lica. On je dobar, on ja verujem da je mrava, on nikad nije čovek povisio to. I on ovako, i Dragan po njegovoj strani tu, i on kaže, Dragane, a igraj ti, kaže, pusti Đoleta, ovo je što ti on priča. Pa zar i ti niću da me jebeš, kaže? On mu dobro nao. Ne znam šta priča. Kaže on, pa kaže, što me kaže Mićo i ti jebeš, kaže, koji ti kaže kurac? A Mića... Liči to na Gage. Mića za Mićo. Mića, bio danas. Da, bre, da. Da, evo čemu priča. Čomi. Dobro, ja ti kažem. Ja i Mićo nikad reč, nikom reč. Dobro, nemoš ti da zapratiš šta je bilo pre 8 godina. Nikad reč, Mićo. Ma, Gagi, ti zaboraviš kad igraš tu. A bunda, a skroziš bunda na 30 stepeni. Kako pružaš otak?